U svetlu današnje konferencije za štampu koje je imala Marinika Tepić, ono što mogu da kažem to je da je moje dete već doživjelo najgoru vrstu vršnjačkog i sajber nasilja i molim nje da prekine sa tim. Ja sam već bila više puta ucenjivana od strane političkih protivnika iz opozicije određenim prepiskama koje je moje maloletno dete imalo sa drugim maloletnim licem i to sam prijavila policiji i osoba je bila pritvorena, bila je u zatvoru. Tako da, molim vas, prekinite da uznemiravate moju porodicu i da vršite nasilje nad mojim detetom. Mnogi me kritikuju zašto sam izašla u javnost. Upravo sam izašla u javnost iz razloga što mene niko ne može da ucenjuje i ja na tu vrstu ucena, znači, podnosim policiji sve dokaze, tako da će policija i tužilaštvo raditi na tome. Telefon nije bio moj, telefon je bio od jedne osobe koja pripada jednoj opozicionoj političkoj partiji i te slike se nalaze u tom telefonu sa kojim je ona htela da vrši ucenu na mene i na moj, pre svega, politički rad. A ovo je samo jedan način da se ja pomalo važim kao osoba, pogotovo zato što sam pre neki dan bila u tužilaštvu, bila sam pozvana od strane tužilaštva i dala sam svoju izjavu u kome sam opisala dešavanja iz 2011. godine na kome je bio prisutan profesor Veraldi, koga ja lično poznajem, ko je sve bio prisutan, šta se te večeri dešavalo, ja sam svedok te večeri, tako da su oni ovaj jedan način pokušali da me diskredituju, pre svega moje svedočenje, a onda i mene kao osobu. Još jednom molim Mariniku Tepić da ostavi mene i moju porodicu na miru i da uz pomoć mene i kroz mene ne vodi hajku na predsjednika Jedinstvene Srbije Dragana Markovića i na ostale funkcionere te partije.